E dobro, draga decu, pozvala sam vas danas da zajedno napravimo jednu pozorišnu predstavu sa malim prvacima od ove godine. Vi ste moji đaci od pre 4, odnosno od prošle godine, pa je sad to razlog da se ponovo okupimo, da napravimo lepu pozorišnu predstavu uopšte priredbu povodom 8. marta. Vi ste čuli već šta ćemo da radimo, kako ćemo da radimo, ovo nam je dogovor, je li tako? I da pomažete malo ovim prvacima kad budu pravili scenografiju, da napišete pesmi, sve ovo što smo pričali, evo sad da se to zapamti. Jel hoćete da sarađujem? Da. E, super, hvala vam puno. I odlično se upio. Verovatno je bio zadovoljan svojom slikom, jer se glasno nasmijao i otrčao u šumu pevajući. U medvedka bruna, poprelika bruna, redi su još mazda i ja ću zbukata. Smače čarna šuma, sviđi za njih šuma, veverica lepa. Dobro, drugari, slušajte me pažljivo. Pošto treba scenografija da se napravi, potrebno nam je da nabavimo kartonske kutije ili nešto tako. Vidite, deco, sad pripremamo scenografiju za prvake. I pravit ćete se vesove i pravit ćete drveće. Tako da ćemo to da uvisati, pa ćemo te nacrtati i onda će se obojiti vesove. Isto i drveće. Ovaj sad ćemo stići da uradimo ove vesove, a pa ćemo sljedeće nedelje nastaviti na sljedećem času drugo. Probaj se selotip. Veća, veća pećina. Pećina treba veća da bude. Već. A, će to biti dovoljno. E tako, za, još jedan deo zakači i onda podigne je gore. Super, sad će to da se lepo popravi, da se namesti da bude. Može, eto, kad može Mina da stane, Anđela će lako da stane. Super. A što, Marko? Marko, šta? Zašto? Baš je dobro. Baš ličiš. Jasno, pravi. Glej, lisica. U, super. Glej, lisica što ima odelca. A, pa kad mi budemo pravili maske, ba mama, neće biti problem, jel da? Jel da? Veš ti ima uši. Ne, Miro, okreni se, Miro. Miro, okreni se da te vidim. Što si mi lepa lasica. Što je tako veselo i otkud je zalutao u njen krak.